Ja, pokušajte da budete neupadljivi ja. Shopping toto. Inače, ovo moje. Volim ovu količinu luka, znači neće biti nikom moći prišći, cale desetka. I Maggi gulaš da ne smrdi jer ima date. Puli u to. Pa rekao sam ljudi, inako se sasirao. Joj, crču ja ovdje. Ono zatvorena garaža tam. Imamo je. Nikad je nismo ni imali. Hilda i ja smo u baru jer nijedna ni druga ne znamo crtati. Ostavile su me na cjedilu. Amina, ako se ovdje bira pobjednik, onda ćemo baciti se potruditi. Pa ja kad se potrudim, ja ću izgubit. Bolje da kažem neć se potrudi da bude kon... Pa nisam dala sam tebe. Amina, ja znam nacrtat. Samo u stavu, ako bi nekako Picasso. Skica nam je kobiva gotova. E, u prošlom vlogu smo vam se javili da smo Cali i ja stigli u Tuzlu. Imamo i trećeg gosta. Ko drugi? Bukvalno ko drugi. Maggi me, ja mislim, dočka u mom staru. Da me pozdravi, dobrodošla Amina nazad. A sad smo Calita vodile u prodavnici. Govori meni Cali, nećeš valjda u tom, hoćeš se malo preslušati, zatvjerati, znači... Prodavnica mala, slatka. Nije mala, prelepa prodavnica, kakav izbor ima. A vijest, pa ima svašta nagurano unutra. Vijest. Pa smo zeli neku dimio na čokolada još da pokaže. Ne, sakrio tebe. Sakrio od mene, doslovno pored mene. Ja. Našla smo ovu čokoladu, meni je bila najdraža čokolada i ovaj je sad kuk. Nisam ovu, ali bijela im inače najdraža. Da, bilo mi da si probala, ne. Ja. Inače mi je bio, okej, nepotno. Znači ima badem i kokos u sebi, ne znam našto će to dobiti. A inače Cale kad je tu 100 kila dobijem, vidite već smo dva čipsa uzeli, gumene bombone. Poslušaj se, molim te, Mina, pa nemoj da propada, bože moj, mili. Neće. Pa dosta. Propast neće. Došli smo u shopping, Cale kupio jednu, ja ću sad uzeti još jednu. Da vam pokažem koju, jer mi je ova jakna ludilo predobra. Sam što je ova LXL, pa će on uzeti SM, ali baš mu dobro stoji. Pogledajte koliko mu dobro stoji. Znači, predobro. Ogromno mi je. Dobro, sad ćeš dobiti SM, ali je baš jako cool jakna. Top. Za moju popularnost, ide. Ja, pokušajte da budete neupadljivi ja. E, ovo nam je prva kombinacija, meni se jako sviđa. Pa mi nije onako iskreno. Ajde sad provaj drugi dug, zanimo drugu opciju. Ja. A gdje spustite tu kapuljaču? Ovo. E, pa tati dobro stoji. Misliš da mi dobro stoji? Tati stvarno, tam je bolja čak od one ljubčaste prve. Znaš što imaš dobru boju tena? Ajde sad probaj još onu ljubčastu. Zeleni mi je najbolji, iskreno. Zeleni, jel? Da, bolje ti stoji nekako, mi sviđa na tebi sviđa. Znači zeleni. Da. A i moćni mi je zeleni jer imaš i onaj moment na leđima. Moment, ja. E, shopping toto. Inače, ovo sve Amininu, moje. Pa dobro, pola, iskreno. Fair play. Samo Aminina kesa mogla je čoveka da spakuje. Evo, vidite kako to izgleda ispriloženo. Aminin je moje. Pa dobro, ja. Pa tu je to. Pa dobro, to tako samo su moje stvari sitnije. Evo nas jel da jedemo, ja uzela sedmicu, ovalim ovu količinu luka, znači neće biti nikom moći prišći, cale desetka, naravno. Znači, i Maggi gulaš da ne smrdi jer ima date. Tako će smrdeti jer se viš pored nas. Bukvalno luka ima, vjerovatno. Ima, da. Ljudi moji, ja sam spremila, trebam da idem na tretman lica tako da sam brzinski nešto navukla na sebe, ali... Ostalo mi još malo vremena i došlo mi neki paket, tako da ćemo tu sad zajedno da otpakujemo, da vidimo šta je sve stiglo. Većina ovih paketa je stigla sa više, to sam naručila neke jako random stvari i došla mi jedna torbica. Prvo, jedna jako random stvar, došla mi je ona traka za treniranje. O, dobro, okej, skroz kvalitet, očekivala sam nešto puno gore jer sam mi platila tipa dolar. Zatim imamo jedan jako sladak lančić. Evo ga, on je s ovim kao biserčićima, mnogo je slatko da upotpuni neki outfit. Ovo je možda najcool stvar koja nam je stigla, ja sam oduševila kad došla, nisam ih još uvijek probala. U pitanju su ove naočale. Za neku fotku jako cool izgledaju, izgledam jako čudno sebi na kameri, pa da se ne bi ohladilo od ovih naočala skinut ću izrasta dok se ne spremim za njih. Onda imamo ovu preslatku torbicu, pogledajte koliko je cute. Ništa ne može u nju stati, ali je jako slatka i pufnasta. Ona je bila tipa $5-6.
Onda imamo čarape za Mateju, s obzirom da je on davao glas Soniku, ja ovo kad sam vidjela morala sam da mu uzmem. I onda sad imamo ove male Pepsi naušnice, pogledajte vi količno je to, nas smo ove velike limenke Pepsi. Preslatko, sam da vidim kako da ih otpakujem. Aha, okej. Okay. Jako vintage izgledaju, tako da dočekam da skontam neku fotku da radim s njima, mnogo cool. Bukvalno me podsjeća na onu pjesmu od Katy Perry, Last Friday Night. Ovo je kao, ja mislim da je to to za novu i ovo je cool na kupaće. Ja bi trebala u novembru, nakon svog rođendana, da idem u Dominikansku republiku. Pa sam kontala kao tad da iskoristim za sve. Za kraj nam je ostao ovaj jedan veći paket. U pitanju je turba od My Lovely Babe. Treba mi mater za Danijela sam je. Evo. Idemo. Inače, prije nego što otvorim, moram da kažem, ne znam, na mene išta na svijetu obraduje ko nova turba, baš volim turbe. Joj, predivna. Aj, ova mi je torba toliko divna, zato što je, baš je zimski fazon. Pogledajte koliko je cute. Tako da, ljudi moji, to bi nam bilo to. Evo, ja s ovom torbom odmah i da idem. Ne znam što ćemo tačno raditi što se tiče tretmana lica. Sigurno ćemo raditi čišćenje lica jer to radim na svaka dva mjeseca. Tako da, idemo tu raditi i ćemo, hoćemo ga šta. Vam opet došli na ćevape, naravno, Cale degustira ćevape po Tuzli. Sad smo došli u limen koji su meni tu najdruži. Kad ti sa mnom ne možeš da ne jedeš zdravo. Ne možeš biti na dijeti. Ne. Trudim se koliko mogu i za katastrofu, pa sram tebu što mi se. Šta? Za ovo, znači, da me neko nabio u oko. Ma ti si prelepa, si. Svi te hvali, inače svi su je na centru hvalili kako se lijepo obukla, kako je slatka. E, stigo nam ćevap, kod mene mala porcija, kod Saleta naravno velika i on je šokiran brzinom kad je prije stiglo. Znači, bukvalno dok sam seo i znači, pogledao par storije, odmah stiglo. Prelijepe, prijatno Cale. Hvala. Onda ćeš ocijeniti da mi kažeš jesu li ti dobri ovdje, jel možeš? Dobar tek se kod vaš kaže, jel? Prijatno. Prijatno. E, završili smo sa ćevapima, nisu bili kao inače. Nisu. Osmica, ja ocenjujem osmicom, ali tamo gdje smo bili? Bili smo u Česmi, da. U Česmi, čista desetka, ljudi, da vam preporučim od srca, ja kao ljubitelj loštilja, ljudi. Sad idemo na Panonska jezera, tu ti je najveća obježa, znači Tuzle. Aha, sad idemo na Panonska jezera. Yes. Jedva čekam da vidimo jezero. Tu će Mamin Together slikati kako poezira, pa ću vam ja objaviti sliku. Evo nas, stigli smo na jezero, prelijepo. I kako je lijep dan, baš ima dosta ljudi došli, sjede, piju kapicu, uživaju. Sad ćemo i mi da se uvalimo na pesak, šljunak. Evo ga, gospodin se slika na slapovima. Možda da ga malo prevrnemo unutra. Za konten. Ajde, Cale. Ja bi umrla. Govori o meni, Alamina, šta je ono u vodi? Neka životinja, ono se čisti. Kornjača. Kornjača, jel da? Ledena je. A inače, postao je gori od mene, više se slika nego ja, ali to ćemo reći zato što je trenutno on turist. Ja. Ona, otkad je pojela ćevap? Ja spavam, ja. Ja. I onda imamo pokajanje posle kad se probudi, onda će da se pokaje što je jela ćevap. Da. Vidite ove kante, to. Mi smo trenutno u džubretu. Jako ste lijepo osjećam i onda je meni ona uvalila dva... Pa ćemo sa mnom ćemo se posvađat. Ti i to će to. I fight. Fight uživo. Mnogo je slatka atmosfera zato što čujete one slapove nekako. Baš je to me umirilo me malo. Da, i mene je umirilo i to me dodatno uspavalo i sedimo mi govorim... Sale, ja nisam platila parking, ja sam zaboravila oti. Ako mi opet pao kod nešto, znači ja sam ran, kada ću završiti retrogradnje? Evo nas, ja kad driftujem, dok se i krenuli smo u kino. Idemo u kino, idemo da gledamo novi film sa Harry Styles. Harry Styles? Styleson, ja se izvinjavam. Da. Gledali smo najavu, iskreno najava je diskutabilna, nisam sigurna što da očekujem, ali nije ocjenjen loše, 83% od 100%, tako da ja ću vam i naše utiske. Sve je zažareno, idemo na film u pola 11 jer sam imala popodne kontrolu. Trajala je 2 sata, ne možeš da ubedi ljude da je trajala, znači kraće. Sat je trajalo. Nije vid bajka, očemo. Stigo je u kino, evo nas opremljen, samo što sad čekamo da projekcija počne. Tačno ću koje sve. Bukvalno se najeli prije. Nismo večera, ali se možemo kako treba prestiti. Mi ga zvučamo, mi ne večeramo. Ovo je utop.
Pa rekao sam ju, ti nakon se zasirao. Juj, crču ja ovdje. Jedem ja ovo, jede ovo mene. Ajde, I'm in together. Ajde se rotiramo sad. Da promijem ovo je... Ovo je... Ovdje, raj. Ja ovo mi žao jest prije nešto prije odpažu, ali uvijek štedi. Ja ću uopšte ne jedem koliki se. Ne volim. Eno, počelo. Završili smo gledanje filma, ljudi, film je toliko dobar, nećemo ništa sad govoriti da vam ne otkrivamo. Mislim da sam ljubio, jer sam malo moje strane. Malo mi nije samo pogledajte ovu sablast, znači posle filma, još se ču lipo kao da neko svira. Znači, je li ovo yes. Ljudi, zamislite da znamo da je Amina sam. Ovo, nisam ok. Je ono zatvorena garaža tam. Ma eno ti je otvoreno. Uopšte se nas čampijat. Sve u svemu tijeli smo da vam kažemo da je film 11.10, nećemo ništa sad otkrivat. Baš da ne znate šta da očekujete i sve vrijeme držite naš. Jako. Samo da vam kažem ljudi, inače oko pola jedan. Da pokažemo kako smo anđelušći. Čekaj, imamo je. Nikad je nismo ni imali. Kao što možete da vidite. Jako slatke. Ona ometa ljude. Ljudi ništa upecali nisu. I ljudi ne gledaju uopšte šta pecaju, nego gledaju u krupnu ribu, kao što je I'm in together. Ma naravno, Amina, samo ti preslači, imamo mi toga još. Inače me slikala bukvalno 5 minuta, sad je čekamo već 25. Pogledajte kako je lepo nebo. Znači, prelepo je. Top, savršeno. Bravo! Et kad beba da, zna. Da, da. Da, kad neko umije, to ti je. Ko ume, njemu dvije, što kaže. Pa pogledajte vi ko se nama vratio s puta iz Berlina. Kakvi su ti, kako ti je bilo? Odlično. Bilo mi je prelijepo. Od svog Berlina ona je meni slikala pandicu i to mi poslala, iskreno preslatko. Nisam malo kad sve ću da ti ispričam sad, pa samo sam budala moj aktivni odgovor. Ali mi je našla patike, ja sam toliko tražila ove patike New Balance i nigdje ih kod nas nije bilo. I ona meni piše poruku, našla ih tamo zadnje. Moj broj, doduše pola broja su veće, malo mi spadaju, ali tu nima veze. Ja ću obući neke malo deblje čarape, bitno da sam dobila patke koje sam htjela, jer su sa krem bojama, ja sam opsjednuta. Jer ja uvijek gledam da imam tako neke bijele, obične patke koje mi idu u sve, a da su preudobne. Nego, mi sad opet u Eltu, klaskica, idemo za Sarajevo. Prvo idemo do Saraje Denta na kontrol i ja onda naveče idem sa Lilom Mišelom na event od DM-a. Sutra neki sastanak nazad za tu. Ajde, ja idem već. Ja kad sam misteriozna, iskreno. A kakva poza za patke da bi vam i pokazala, a ne mogu nemam više dužine da se gdje ispružim, ono preslatke. Sve sreća da su čiste, nove. Inače ti poza bila vrijedna batka. Pa da ne bih inače digla, nego stvarno čiste, tek sam ih obukla. Premedene. Stigli smo na demo vide. A mi idemo malo da obiđemo da imamo što se ima. Da bude i dodatno interesantnije. Na samom početku pozvala bih gospođu Admiru Isaković, voditeljicu nabave, marketinga i prodajne regije DM-a da vam se sprema se sve za crtanje, trebamo da nacrtamo ovu ružu. Ilda i ja smo u baru jer ni jedna ni druga ne znamo crtati, ali Ila vredi za tri osobe, šta si pišla reći? Ni pisat. A ne pisat, da. Ne znam, ni ja, ali eto. Ostavile su me na cjedilu, to je bitovi. Ne, nije to bitovi, jer na kraju će pobijeti svih nas deset. A ja se ovo igrao pobjedu. Ima je laka radionica gdje se ispituje osobina ko puno priča i da ja nas prijavim. Pa da ja brinjujem. Mi smo bila samo podrška tvojom timu. Pa eto, to ti ali, go, jel da? Ej, Amina, ako se ovdje bira pobjednik, onda ćemo da ti se potrudim. Pa ja i kad se potrudim, ja ću izgubit. Bolje da kažem, neću se potrudit da bude kon... Pa nisam dala sve od sebe. Pa ja ono, kao nije mi bitno, znam. Meni, bitno je učestvo, da? Da. Nije, bitno je pobjednik. Ja se prodajem, hvala. Amina, ko će ovo? Ti ja! Ja znam nacrtat,
samo ustaviti. Evo, ja sam Leli rekao, možeš li ti crta, druže, ja ću staviti. Čekaj, to prvi dom. Pa kao treba da se cvira. Ja sam ušla iz liku, ono vidi žuta i plava, dobije zelen. Neće baći, neće. A šta da mik samo malo? Pa da nije to loše, Ilda, super ti ide. Miješanje boja, sad sam čula, znate. Ja sam imala u 8. razredu, boga mi sve petice i dva izliku. Sad da se popravi. Ja sam imala dva, peta, mina, ja sam završila. To je to, jel? Pa šta ti ovo zove? Influenci, gledaš svijet kroz kameru. A izvini, kako su ovo podlje, Ilda? Kako su nam ovo podlje? Ja ne znam što je ovo, je tvoja ruža i moj. Ovo je neka kreativa. Vidio bi što se bagi izraci, gleda. Ja, Ilda, ovo je prekomunikovano. Mislim, realno, hajde ti odustani. Eto, pokušali smo. E što me nervira? Joj, sad bi joj ovo naći ovako. Što me nervira? U njoj odlično ide. Šta je sera? A ništa, nas dvije, ne možemo k'o ona jedna. Ovo vam je, ovaj, znate, jedan onako abstrakt. Ako bi nekako Picasso. Ne bi ni Picasso. Ne, ovo smo genijalno. Znači, razvalili smo. Ja išla u medicinsku školu. Znači, ti možeš još bolje. Normalno. Pa ti razvaljiš. To bi izgledalo ovako, ali Lela zato ima remek bijelo, prelijepo. Znači, one su mi dalje baš fake. Iz meni baš lijepo, gledaj kako su lijepo ovdje. Pa, pogledajte njene lipke. A, ovo su moje lipke, ne znam da li ih raspoznajete ovdje. Mene se vidimo i ti vidiš. Da. Hello, ljudi moji. Ja danas, nakon 100 godina, konačno imam slobodnu subotu. Tako da sam odlučila da to iskoristim i da probam da slikam na platno. Platno je veoma malo, zato što ja znam da nije stiš naskad nešto veliko na onom ogromnom platnu. A i nisam sigurna koliko sam talentovana, crtala sam u osnovnoj i u srednjoj na likovnom i stvarno sam to voljela. Tako da, sve ću odmah da prižimo na crtanje, ja sam želim da vam pokažem moj preslatki outfit. Ovo je bez veze, ali... Zdravo! Pogledajte koliko su slatke! Znači, outfit grmi za slikanje, prevruće mi ovim babama da se razumijemo jer je vani sunce, ali ja ne odustajem od njih. Evo, polula sam se, juš to je lijepo ladno. Ja sam sebi ovdje spremila jedan cappuccino, ovdje su mi tempere. I možemo da počnemo. Skica nam je ko biva gotova, iskreno... Čak nije toliko loše kako sam očekivala da čicom je ova ruka katastrofalna, znači ovaj prst je toliko veći od ostalih da ja ne mogu. Spremili smo vodu tako da sad ćemo i nju ovdje negdje ugurat i počinjemo polako sa bojenjem. Ovdje sam stavila smeđu bijelu i žutu da probamo da smiksamo neku boju kože, vidjet ćemo kako će to ispast. Da smo završili, izvukli smo, rekla bi, maksimum koji smo mogli izvući s ovim mojim nekvalitetnim temperama. Mamita još nije došla kući, ja bijeli, apsolutno više nemam, sve što sam mogla da istisnem, istisnula sam. Tako da, to bi bio moj prvi rad, iskreno ja sam veoma zadovoljna. Nadam se da ću uspjeti sada praktikujem da ovo radim barem jednom mjesečno. Rekla sam, neću reći da radim jednom sedmično. Jer znam da to neću ispoštovati, a jednomjesečno mislim iskreno da bi mogla ispoštovati na ovako nekom manjem platnu. Prezabavno mi je bilo, mislim da sam otprilike 3 sata radila ovaj crtež. Po običaju, sad dok sam pregledala vlog, shvatila sam da nisam snimila odjavu tog istog vloga. Tako da, ljudi moji, to bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam je bio zanimljiv. Ukoliko jeste, obavezno ostavite jedan veliki like. Pretplatite se na moj kanal, a mi se naredne sedmice gledamo u novom videu. Ljubim vas sve puno. We'll be right back.